Noć je i pada kiša. To me je nadahnulo da napravim ovaj kratak video. Vjerovatno se dosađujete i nemate šta da gledate, pa sam rešio napravim video o ovoj urbanoj legendi, koja je kratka, ali zanimljiva i filmovi su snimani po njoj. Zavalite se i uživajte u klipu i ostatku večeri. From the dusty mesa, a looming shadow grows, hidden in the branches of the poison. Bilo je kasno u noć. Mlada žena se vozila kroz nepoznato i zabačeno mesto. Njen auto je bio stariji model i nije bio baš pouzdan. Uskoro je uvidjela da joj nestaje gorivo i ukoliko ubrzo ne nađe benzinsku pumpu, morat će da šeta u ovoj mračnoj oblasti. Sreća ili ne, ubrzo nailazi na staru benzinsku pumpu, međutim kako je stajala na pumpu, uhvatila ju je nekakva jeza, kao da nešto nije u redu sa tim mestom. Ali koliko god da joj je bilo nelagodno, morala je da natoči gorivo. Radnik koji joj je točio gorivo delovao je nervozno, kao da je ugledao nešto strašno. Kada je završio, prišao joj je da uzme novac. Dala mu je novčanicu $20, međutim na njeno čuđenje, on je provjeravao neko vreme novčanicu. I zatim joj je rekao da je novčanica lažna. On joj je objasnio da je morao odvesti u kancelariju kako bi zvali menadžera koji bi zvao banku i tako bi prijavio lažnu novčanicu. Nije mu mnogo verovala, međutim uspeo ju je ubediti. Kada su ušli u kancelariju, radnik je zaključao kancelariju i objasnio da novčanica nije lažna, već kada je punio rezervoar, primetio je čoveka sa sekirom na njenom zadnjem sedištu auta. Ovo je jedna verzija priče u kojoj je radnik spasao ženu. Međutim, u drugoj verziji žena se uplašila radnika i samo se odvezla sa pumpe. I verovatno nagađate da se nije dobro provela. Zaista, ovakve urbane legende su i strašnije jer su nekako realne. Ovo je bio samo kratak klip, čisto nešto da odgledate pred spavanje. Hvala svima što ste gledali, do sljedećeg viđenja, pozdrav!